Verujemo da ćemo samo na račun tog sigurnosnog pojasa spasiti veliki broj ljudskih života. Takođe, ono što je bitno naglasiti jeste da, znači, i represijom možemo da utičemo na procenat upotrebe pojasa. Doneta je odluka o izradi novog zakona o bezbednosti saobraćaja, tako da verujemo da će to biti takođe posebna tema koja će se, da kažem, posvetiti taj zakon. Recimo, kazna za nekorišćenje sigurnosnog pojasa u Grčkoj je 350 evra, dok je u Republici Srbiji daleko manje, odnosno do 5.000 dinara.